Aj, docima, ja sam se ovdje naslušala sve i svašta dok je došao red na mene. Upadala sam kad sam mislila da treba. Kad neko ne govori istinu, kad se neko budi subotom, kao što se da videti. Severinina pesma je Subota je dan za alkohol, ovdje je Subota je dan za aktivaciju. Pa rekao sam Filipu, rekao sam pojedincima koji samo subotom izlažu ovdje referate. A inače su totalno nebitni, čak i režija kad vidi da se svađa sa nekim, menja kadrove, jer je to više dosadilo i Bogu i narodu. On priča nekom, on je dao za pravo da priča nekom i da morališe. Zvali su te da budeš jebač. Neko mora i to da bude u realitiju. Neko mora i to da bude u realitiju, zato što si ti poznat po tome. Zato što je poznat po tome. Mene nisu zvali da budem jebač. Mene nisu zvali da budem jebačica. Mene su zvali da učestvujem u realitiju. Naravno, posle 5 godina to si očekivala od mene. 5 godina ušla si u parove. S obzirom, vidim da si pomno pratio. Vidim da si pomno pratio. Ti moj radi moju reality karijeru. U jednom realityu sam bila godinu i 3 mjeseca, u jednom realityu 6 mjeseci, u jednom realityu 2 mjeseca. Pa sam sama izašla kad sam se zaljubila u Igora X-a. On je izašao, pa je zvao i mene, pa sam izašla ja sa njim. Te noći sam preplakala tamo u zelenoj sobi. I ujutro sam... Da, gađala. Ja sam u svakom realityu. Ja sam u svakom realityu. U svakom realityu. Da, u svakog drugog. Evo sad moram da priznam ovako zvanično. Zaljubila sam se u Marka Miljkovića. I mnogo mi je teško. Mnogo mi je teško od kako smo otišli u hotelu. Iz hotela. Što ne mogu da ga hvatam za polni organ. Kao što Filip kaže. Kao što Filip kaže. Ja se toliko teško osjećam. I toliko sam psihički demoralisana i pala, pošto ne mogu da ga hvatam za polni organ, to mi je najteže od svega palo. Izolacija mi nije pala. Tako da, svi laju, karavani prolaze, ovi može samo da laže i izmišlja, da priča o svojoj devojci sa kojom je 2 godine zajedno, a on je pritom bio sa njom, da šalje slike menadžerima, gole slike zarad spota, da zarad pesme da ne priča šta je radio, a to se podrazumeva sledi nastavak 3 tačke, šta je radila za pesmu. Eto, i sam prizne čovjek koji može u sekundi da izmisli milion laži. Ja se samo osjećam, vraćam film. Ova informacija za tebe je došla od tvoje drugarice Saške. Od tvoje drugarice koja ti uopće nije drugarica. Saška, ja veliki pozdrav za Sašku. A ti ovdje kao misliš na nju. Ja stojim iza toga i to se dokazuje. Kada su me svi pravili na budalu, ne daj Bože. Ne daj Bože da tebe vidim i pojedince slične tebi. Pogotovo. I to me zabole. A mene zabole, zabole, zabole. Vidim ti po faci da te... Mnogo ću da patim. Toliko ću da patim. Kad niste pričali 2 dana, smorila si se kao puš bolac, otkrila iza sebe, brono. Yes. Toliko sam se smorila, evo i sad već sama pomislila da neću pričati. Ja sam pričam sad vremena. Ona piša po nama. Ja sam da sad slušala sve. Ti si se meni ubacivala i ja ću tebi. Produkcija je rekla da može da priča koliko hoće. Otkad si rekao da si 5 godina u realitima, pa sad do Miljkovića. Molim moje glasače, bar po jednu borsku za ovog dotičnog da pošalju, da ga ognje večeras ne digne, da znam da sam uspala u tome, da sam ga podigla, bar subotom. Evo, ja se trudim svake subote. Pa prošle subote si rekla da sam ostao, a podigli me, a svađam se sa tobom. Prošle subote, da, da se nisi posvađao te subote sa mnom, ne bi ni opstao, otišao bi u izolaciju. U raspravu sa Banetom, ne ja tebi. Baš sam sinoć komentarisala sa Macom, ako ona i ja budemo, ona ili ja ćemo sigurno biti jedna od 2 potrčaka. Tako da tebe očekujem ukoliko budem nominovana i tu pojedince. Daj Bože, molim te. Ne, ti ne moliš Boga, ti moliš Boga da ostaneš i spreman si na sve. Napadaš Baneta, to je isto kao kad ne vidiš ispred svog praga đubre, ispred drugog vidiš. Ti koji si se kleo za majko, one dečko ustaju jučer, rekao je možda sam se zakleo. Ne, rekao je, ja sam se 100 puta kleo i slagao. Ti to nisi priznao. Čoveku kojom na svetu nije sveta majka rođena. Čoveku kojom na svetu nije sveta majka rođena. I kune se zarad jebačine jedne. I zarad igre, čekaj ban, i zarad igre da bi duže opstao. Koju nedelju. Prvo je ovdje glumio kad su ga svi napadali, izlazio nervozan. Kako ja to da priznam? Posle toga, da, tako je bilo.
Ćutao sam do sada. Te tvoje igrice, te tvoje igrice, isto se tako bunite. Kada kažem da ste reality igrači, čim ste u realityu ne možete biti doktori, nego reality igrači. To je normalno. Isto tako kada je Miljana pričala od prvog dana da u realityu prijateljstva nema. Prijateljstvo se pokazuje napolju. Ja iz iskustva to znam da svako svakom zabija nož u leđa zarad finala. Kao što si ti velikoj prijateljici Kiji zabao nož u leđa. I tvoj tate smatra vaše prijateljstvo jako uspešnim, kako se zaista družite, i rekao je to i prokomentarisao. Tako da ja prva kažem da u realitiju prijateljstva nema, mogu da se družim i da se ne bih razočarala, a napolju, ko je kome prijatelj, to se dokazuje i pokazuje napolju. Ko nema potrebu posle ovog realitija, ja sam većinom... Pa ti si rekao da ti matora kulirala sve pozije, pa normalno će ti kulirati kad si budaletina. Ja sam većinom, nemam potrebu uopšte da se vidim nikako da popijem. Ljudi ti izbjegavaju. Je, tako je. Zato možda sam ti kulirala sve pozive kad sam ti se javljala. Meni to pričala. Kada si mi rekao da ti je kartica van opticaja? Pa jeste, pa dva mobilna telefona sam izgledala. Dobro, ja za to nisam žala, hvala sam te da te pitam neke stvari. Sad si sa Ružicom bila u dobrim odnosima. Pa kad se ona ne javi, a prepostavljam da ste zajedno, pozovem tebe, ali to je nebitno. Neću o tome da pričam, tako da meni je mnogo stalo da se od ovih ljudi, u svakom realitiju je po 100 ljudi prošlo, ja kad bi se sa svakim družila, gde bi mi kraj bio, ja imam svoje prijatelje, ako nekom ja nedostajem i ako nekom meni nedostaje, to nije problem. Napolju mogu nekog nazvati prijatelja, ovde ne, iz iskustva, pa ste me nazivali najgorom, kako ja igram igru, zbog toga što to kažem. Ja bih najsrećnija bila da mogu da se sprijateljim s nekim i da me neko ne izneveri, ali znam da je u realitiju to prosto nemoguće. Što se tiče matore Sanje, Andrijane, Jacksona, samo bih komentarisala da prijateljstvo uopšte nikada nije ni bilo. Neko se sa nekim, ko sa kim ne znam, druži iz kurtoazije. Čim ti imaš potrebu za ovim stolom da razpravljaš, a van stola okrećeš glavu i nemaš potrebu da sedneš. Ja, na primjer, kada imam potrebu, ja bih rekla, ej, Anđelo, tako i tako stoje stvari, sednemo na krupicu, razjasnimo se, a ne ovde da nas svi slušaju ovi ljudi, da smaramo ove ljude, tako da od prijateljstva ni prst slova nije bilo, ni od drugarstva, to si dokazalo, to je ono što ja pričam. Što se tiče Zorice sinoć, onaj konflikt što je ispao, ja sam čula od ljudi za voćni jogurt, čula sam za paštetu i cigarete, meni je to i nestalo. Naravno da sam burno reagovala i da sam se naljutila. Namrdo sam u lajvu ovde stavila hranu i rekla da je to moje, da posle ne bude. Nismo znali, pošto su to obični izgovori, a ima i odlično ljudi koji su znali, i za moje mleko, kao Jelena Krunić dok je bila ovde, i za čokoladu, znaju iz korpe uzmu, pa nije sigurno mićeno kad je u mojoj korpi. Tako da sam namerno pokazala jer je meni rekao lekar, ginekolog, da moram da jedem, da moram kvalitetnu hranu da jedem. Ja sam imala uslov kad sam ulazila ovde samim tim što sam trudna. Da nisam trudna, ušla bih ravnopravna kao i svi vi. Pa ni produkciju ne bi zanimalo da li sam gladna ili žedna. Ali s obzirom da sam u drugom stanju, zanima ih i brinu o meni i te kako. Jer su znali da ulazim i to mi je uslov bio. Kao što vi možda imate uslov da se kupate u kupatilu, da imate poziv da se čujete. Tako da je to moj uslov bio i to niko ne može da mi osporava i prebacuje. To je moja dobra volja što ja podelim. Ja zaista, znači, ne dam nekom nešto, odmah sve što si dao zaboravi se, odmah si ti najgori, 1000 puta učiniš, jednom kažeš ne, ljudima je teško kad ostavim ovde materijal za palačinke da isprže, nego čekaju da im isfilujem i da im odnesem u krevet, ili oni koji su u izolaciji, sad ću ja kao konobarica da idem, jel može sok, jel može ovo, kogod je došao, dobio je, ja sam takva, ja kad znam da su ljudi gladni, ja ne mogu da jedem, a drugi da ne jede. Tako da, to je stvar moje dobre volje, a inače bih mogla da budem samoživa i sebična i da kažem, znate šta ja moram da jedem, kao i što moram, ne mogu ni sa kim da delim, nemojte da mi tražite i to je to, ali ja sam drugačija. Tako da je ispao konflikt sinoć zbog toga, meni je bilo krivo jer znam da kogod mi potraži, dam, to je Žuti rekao, onda je mator rekao da je to bilo za jebanci, meni su tog dana nestale cigarete iz hotela što sam i Miću poslala da pita, jer mi se je prividelo da sam videla ko je ukrao, pa sam ga za svaki slučaj poslala i sam iskulirala jer sam imala još 2 kutije cigareta. Ostalo, šta, sve se ovde ponavlja,
ove fake priče i ovo Mike što se tiče, da, on prvi kaže što je Tanja malo pre pričala, ja gospođa Tanju izuzetno cenim i poštujem i mnogo mi je draga, što je neshvatljivo, ne provodim uopšte vremena zajedno. Mislim da ću možda i nju i prvu pozvati posle realitija, jer je žena takva. Kada je rekao iskrenost i istinitost je veoma, su dva različita pojma. Neko je iskren, neko je istinit, to su dva različita sveta. Da se razumemo... Da. Da, Mik je taj koji itekako laže u njegovu korist. Mik je taj koji može da izmisli priču. Sposoban i inteligentan je za te stvari. Mik je taj koji non stop priča da neće tuđim govnima. Ja se izvinjavam na izrazu, dragi gledoci. Možda neki ljudi i ručaju. Nadam se da ovo bipuju. Da pere svoj izmet. A prvi je rekao, dala si afričku šljivu Marku da bi te j, pa je posle toga, a ja sam odmah znala za seksualne odnose njega i Nadežde, ćutala sam, gutala sam, jer ja ni u kakvoj svađi ne bih izdala nikoga. Ako mi se neko poveri, on je to meni rekao jer je imao poverenje u mene, tako da ja smatram da se u svađi zapravo pokazuju prava lica i ko je kakav. 40 dana još, jedva čekam da se ovo završi. Imam divne... 40, Teodora. Dobro, danas 40, sutra 39. Imam svoje prijatelje napolju, svoj krug ljudi sa kojima se družim. Iz realitija imam jednu jedinu prijateljicu, to je Ružica Veljković. Što se Mace tiče, da ne ispadne licemerno, ona i ja smo porazgovarali, kao i Bori što sam rekla. Ja sam ju ukazala na neke stvari. Mnogi su mi govorili i mnogo gore stvari. Prelazila sam preko toga. Ja sam mi rekao, Maco, ako sam ja tebi draga, ako ćemo da se družimo i da normalno komuniciramo, nemoj to i to da radiš. Ona je meni rekla, nemoj to. I mi smo rešile naš odnos. Isto tako sam je savjetovala i za Boru, i za Kiju. Bora je sinoć, juče je prvi njoj psovo majku. Rekla sam, Bora, nemoj više da mi dolaziš da se žališ. Jer onda ispadam ja budala koja cijela noć nju savjetujem, 3-4 sata ne spavam i ona mi obeća, neću više, Miljana, vidjet ćeš. I on dođe i opsuje i majku. On je se izvinio zbog toga, nadam se da to više neće da se ponavlja. Što se Sare tiče, da, jako je licemerna, dvolična, laže. Naziva Teodoru jer je ljubomorna na nju. Ima i na šta da bude ljubomorna. Možda i ja da sam pevačica bih bila ljubomorna. U stvari ne bih. Ja se radujem tuđim uspesima, ali kada bih bila kao ona mrtva patka, verovatno bih bila ljubomorna, što je harizmatična, lepa, sposobna, pa je nazvala njene spotove porno klipovima i spotovima. Ona je ovde uživo snimala i čula se daktanje, tako da mislim da će pre Sarino daktanje da pogledaju. Da me poljubiš? Nema potrebe, Nuna i sve. Bravo. Tako da, i onda posle na kraju kaže da nije, i onda kao pa nije u tom kontekstu, pa nisam mislila tako. Nisam ja rekla nije u tom kontekstu, ja sam rekla šta sam rekla. I na kraju kaže da je to rekla. Evidentno je da je ljubomorna samim tim što je rekla što je jedna trudnica, i to sam samo jednu nagradu dobila na Sa drugoviziji 1, slatkiša od novinara, sad sam dobila duplu nagradu, i drugo mesto od strane gledalca i tekako imaju zašto da budu sad ljubomorni. Prvi put samo od novinarskog žirija. Ja sam to podelila sa meni dragim ljudima, sa Milicom, koju su nabedili takođe da je ukrala Zlatiborac iz frižidera. Ženi sam dala i svima kojima sam imala potrebu da dam. I Marka sam poslala da stavi na sto, jer su opet neki ljudi bili gladni. Rekao sam ti, dogovorili smo se ti i ja, rekao, odnesi. Nije nikakav problem. Mikiju i Banetu i nebitno svima. Tako da je toliko dvolična, toliko je licemerna. Ispod Mira 300 Vira počela da pokazuje svoje pravo lice. Kasno Marko na Kosovo stiže, to je opšte poznata narodna rečenica. Spavala je ovde 5 meseci, jebavala se po krevetima i sad je ona tu propričala, ona daje sebi za pravo da komentariše tuđe spotove i da laže i da izmišlja, prevrtljiva je, dvolična, lukava. Nisam verovala Saški, htjela sam samo da se uverim, uverila sam se. Što se drugih tiče, Anđelo, da, upravo je, nikom nije trebao da se izvinjava, trebao je da stoji iza svojih reči i to je to. I da je od početka bio on može i tekako u Zadrugu 2-3, kada bi ušao, ne želi, mogao bi i tekako, ovo je veliko iskustvo, fakultet. Što se tiče Nadežde i Mikija, iskreno, prvo nisam verovala Nadežde, mislila sam da se zeza. Posle toga, meni više u realitiju ništa nije čudno, ništa nije strano. U vezi Macinog i mog odnosa, pošto nas nazivaju drugaricama, a ja kažem, drugarstvo se napolju pokazuje, objasnila sam, svima sam opraštala mnogo gore stvari i to je, u suštini, to Aminino vojstvo bih ukratko da prokomentarišem. Od sada me uopšte ne boli kada dobijem i 1000 i 2, mogu da dobijem i najmanji budžet, imam zlatnu mamu i produkciju koji brinu o meni.
neće me ostaviti ni gladnu, ni žednu, tako da mi je sada i smešno kada sam se bunila za budžet. Mogu da dobijem i najmanje, mogu da dobijem i najveće, sve jedno mi je totalno. Ona mi je dala najmanje, pa je onda na žurci onima kojima je dala najmanji, davala 300 dinara, meni je opet dala 100, meni je opet dala 100, Maci je dala 100, to su lične frustracije, to su lične frustracije, to je evidentna, ne mogu da kažem mržnja, evidentno je da ona mene ne voli, ni ja nju ne volim i okej, meni je sve okej, kogod bio vođa, slobodno mi dajte najmanji, uopšte više neću ni da komentarišem, ni da se bunim. Ja znam šta ću raditi kada ja. Mene je samo pogodilo kada je ona meni reka tome ja nemamo. Ja sam reka dobro, pošto nemate, daću vam srednji najveći. Dobro, sve je bilo prvi put, zaboravila, jel tako? Pa mi je dala najmanji, za žurku sam također njoj to mi dala. Po najveće budžete dva puta. Nedelju pre toga. Dva puta. Ako pritoj sve reci do kraja. Tako da, svako pokazuje svoje pravo lice i... ...razio, tražio... Delila mu savete, a imao je loše mišljenje o meni. To takođe pokazuje da je dvoličan, da je dupljak. Nije moja sramota, nego je njegova. Sve se 24 časa snima, tako da gledalci apsolutno sve vide. I to što ljudi ustaju i pričaju, mi smo dobri ljudi, mi smo ovakvi, mi smo onakvi. To obično pričaju, ja sam rekao, to Luna i Sloba veoma često pričaju. Dobar čovek nikada neće reći za sebe da je dobar. Ja idealna nisam. Ja imam više možda i mana nego vrlina. Ali ljudi koji totalno to potenciraju, idealno loša. Koji to non stop potenciraju, mi smo dobri ljudi. Sloba je tebe digao kad si pala. To je van svake pameti. Od čoveka ni č slova nema, jer niko neće reći za sebe to, nego će pokazati, dokazati, neće prebaciti. I to je to. Ja sam završila. Sve ove priče me smaraju. Ljudi, toliko fejk, hvala je kada ja budem završila i kada budem sela, reći ću hvala i sešću. Tako da, ove fejk svađe ovog Fićfirića i ostalih pojedinaca ovde Sare, nadežda na neki način ovde sa Viktorijom i slično, Andrijane, Mature, Sanje, šta se dešava sa njima, ja sam odmah znala da prijatelji nisu. Me savršeno ne zanimaju fejk i gluposti, ne želim da slušam i isključim se totalno i to je to. Hvala svim dragim gledalcima na pažnji, hvala pojedincima koji su me slušali. Sada Fićfiriću, izvoli Kenjaj, pa de... Što se tiče Miljane i njenog petogodišnjeg boravljanja u realitiju,